Aneli bahanalisala u kući Majinog bivšeg. Bila je redovan gost, svašta sam video. Bivši zadrugari otkrili da Ahmićevu znaju godinama. Tražila pare od političara. Takmičarka elite Aneli Ahmić neprestano šokira domaću javnost svojim ponašanjem, neznanjem i bezobrazlukom. Stvari iz njenog privatnog života svakodnevno isplivavaju u javnost. Mnoge od tih priča poljuljale su samopouzdanje Marka Janjuševića Janjuša, koji se u realitiju emotivno zbližio sa Ahmićevom. Bivši učesnik realiti programa Elita, Aleksandar Požgaj, aktivan je na društvenim mrežama i rado se pojavljuje da prokomentariše situaciju u realitiju. Sada je u jednom gostovanju ispričao svoje iskustvo sa kontroverznom takmičarkom. Požga i pomno prati dešavanja u eliti, pa je otkrio šta misli o ljubavnoj vezi Aneli i Janjuša, a onda objasnio zašto ne podržava njihov odnos. Ne znam šta će Janjuš u Aneli, ona je bila sa mojim prijateljem. Otišli su na to letovanje, išli su u šoping, provodili se. On je u to vreme imao devojku. Možda je tada bio i oženjen. Ne znam sada tačno. Došla je na poziv na Instagramu. Ona je devojka na poziv. Ona je meni potvrdila da je on bio galantan, da joj je dao svoju karticu kako bi ona šopingovala. Aneli je veći psihopata od Maje Marinković u ljubavnim vezama. Ja ne znam ni jednog čoveka koji je bio sa Aneli, a da nije imao problem, rekao je Požgaj. Mislim da ona tada nije bila sa Asminom, zato što je bila dosta punija. Kako sam rekao, došla je na poziv na Instagramu. Mi smo tada imali kancelarije, tu kod skupštine. On kaže, vidi ovu što mi piše. Ja sam hteo da vidim koja je. Veruj mi, sutra je odmah došla. Ja sam se tu zadržao sat vremena. Kada sam video ko je došao, rekoh, ljudi moji, ja odoh. Ona je došla na poziv tog prijatelja. Taj prijatelj je galantan. Asmin je također. Ne znam šta traži sa Janjušem, rekao je bivši političar u emisiji. Sponzoruša, samo za pare. Sve ih upoznala preko telefona. Striktno tražila ko ima pare i kaže Asmin kriv, Bujanovac, Švajcarska. Sećam se da joj rekao da se poznaju. Ona se bleskasto nešto kezila tipa, aha pa da, i posle ga izbjegavala. Postojao je i klip na nekoj stranici na početku. Realno, s obzirom šta se do sada saznalo o njoj, ovo nije nikakva novost. Isto ovako su svi i o Dalili pričali. Utrkivali se ko će više da je pljune i šta se desilo. Nizali su se brojni komentari. Međutim, Požgaj nije jedini koji Aneli Ahmić zna već godinama. Nju također poznaje i Bilal Brajlović. Gledaoci ga znaju i kao bivšeg dečka Maje Marinković, sa kojom je imao prilično turbulentnu vezu. Međutim, sve je šokiralo njegovo priznanje da dobro poznaje Aneli, odnosno da je ona bila redovan gost u njegovoj kući, te da mu je priredila svakakve scene. Aneli je najbolja prijateljica. U stvari, moj stric se ženio 5 puta, e od njegove druge žene, Aneli je bila najbolja prijateljica. Bila je redovan gost u našoj kući, apartmanu. To je katastrofa, to je zlo. Više joj je prošlo kroz nos nego kroz zadnicu. A kroz zadnicu joj je prošlo i haj. Možda ja danas nisam normalan, baš zbog toga što sam video neke stvari. Ne mogu ni da pričam šta sam sve video. I njena majka kaže šta je sve radila. Nije moje da pričam. Njena mama sama kaže da se njena ćerka snimala. Ne morate meni da verujete. Verujte njoj. Kada bih video Janjuša, rekao bih mu samo, čoveče dragi. Ljudi sve gledaju. Svi vide kako se ona ponaša. Fuj, ja sam nju kao dete upoznao. Tada sam video neke stvari.
Međutim, Bilal nije želeo detaljno da opisuje scene kojima je prisustvovao, a u kojima je Aneli učestvovala. Međutim, naglasio je da bi Marku Janjuševiću Janjušu poručio da beži što dalje od nje, jer mu neće ništa dobro doneti. Aneli je navukla srdžbu mnogih ukućana na sebe, ali i širokog auditorijuma. Na društvenim mrežama osvanuo je snimak iz Sarajeva i toga šta Sarajlije misle o Aneli. Neću pričati o nekom moralu, ali se pokazalo da je sve što govori čista laž. Ne govori istinu i ne sviđa mi se kao osoba. Smatram da previše morališe iako je nepismena, zatucana i samo juri pare. Mislim da je uvek gledala neki interes, a trebala je da se više posveti tom detetu, kad ga je već dobila. Kao i tom čoveku. Možda bi drugačije sve bilo, rekla je jedna sugrađanka. Ja nju ne znam ovako lično, ali sam čuo razne priče. Međutim, ne bih da širim šta Sarajevo priča. Iz zadruge je znam i meni se čini kao loša osoba. Više volim Janjuša, iskreno da vam kažem. Srednja žalost, komentarisao je sugrađanin. Šta mogu da mislim o osobi koja govori isključivo laži? Nikako mi se ne sviđa kao osoba. Previše morališe, nepismena je i zatucana. Mislim da su joj najbitnije pare i da u svemu gleda samo interes. Treba više da se posveti detetu. Asmin je pokazao više dostojanstva od nje. Mislim da previše folira i da je samo htela da se ubaci u reality priču, rekla je jedna prolaznica. Ipak ima i onih koji podržavaju njeno učešće u realityju. Ja sam čuo samo pozitivne stvari o njoj. Viđao sam je po gradu. Nemam ništa loše da kažem. Janjuš mi se dopada, ali ne verujem da će njihova veza opstati, rekao je Anelin sugrađanin. Nikada nisam čuo za nju, ne zanima me to, rekla je još jedna prolaznica. O Ahmićevoj svoj sud je dao i Dejan Dragojević. Mislim da je preveliki akcenat stavljen na tu devojku. Nije jedina za koju se priča. Hajde reći ću direktno, K. Nije ni prva ni posljednja loša majka. Da li se je drogirala ili nije? Mnogo gorih majki ima, mnogo većih probisveta ima u tom realitiju. Mislim da nije zaslužila toliki link generalno, poručio je Dejan Dragojević.